watching us listen. Ovako, ako se pitate zašto smo ovako maskirani, zato što vam se hoće. Da, i može. I volimo da se igramo. Ma da vidim da ste i vi u publici maskirani. O, koliko veštica Marina ovdje ima danas. Sve same veštice. Dobro, imamo jednog viteza, rekla bih. Ne, gusara. Nekog gusara, gusara. Gusara, gusara, gusara. E, sada, evo, razrešit ćemo dilemu zašto smo danas Marina i ja, a i ostali gdje ćete u današnjoj emisiji baš ovakvi. I zašto se igramo? Zato što je sutra Halloween, odnosno dan veštica, noć veštica, kako god hoćete. I iskreno, meni je već preko glave objašnjavanja svake godine. Ko se igra toga, ko se ne igra, kažu ljudi slavi, ima to što da se slavi, tu se samo možete igrati ili ne igrati. I svako neka radi što hoće i kako hoće i to je valjda tolerancija i to je sve u redu. Da, mi baš volimo da se igramo i treba da se igramo. Ali ko ne voli, to mi je ok. Ne mora, da. Svako ima svoje razloge, sve u svemu. Ali pre svega želim svima koji sutra slave Svetog Luku da čestitam i hajde da bar ove godine ne bude ja slavim Svetog Luku, ja ne slavim nikada noć veštice, to sve nema veze jedno sa drugim. Ko misli da ima neka, isto tako misli, opet se vraćamo na toleranciju, na mir, ljubav i ostale stvari. Veselo, srećno. A dobro sam ti ovu pesmu Kokice pustila, ti se sviđa? Da, zato što sam Kokica. I sviđa mi se, i obožavam Kokice. I isto, ali baš si prava Kokica. Da, to si mi ti osmislila, a ti si moje džubre. A gde si vi to pošle bez nas? Viktore! O, šta si ti? Ja sam čovek koji jaši noja. Boga mi da znaš da ti je odlič. Čekaj, čega ti je ovo? Kako si ovo napravio? To pitajte Vesu. Vesu? Marina će osmisliti ove kostime za decu koji stvarno mogu biti lepi, maštoviti, ne samo za sutra, već bilo koji dan kada želite da se igrate. Se tebi sviđa? Pa da, samo malo je teško da ga nosim. Teško. A jesi brz? Pa ne, ne. Pa kako nisi? Pa jesam, no jeste u stvarnosti brz, ali ja nisam. Ja brz da mogu da pokazim. Ti si pravi da si brz, da si na noju brz. Da. Da. Baš i porastao. Hvala. Bio si mali kad smo se prvi put maskirali, beš to pre 6 godina, jaoj, 5, tako nešto. Viktor, u kostim smo napravili vrlo lako, tako što smo uzeli ovaj jedan šlauf na naduvavanje i napravili smo noja tako što smo napravili glavu od papira. Ovo je ono za izolaciju, ono što stalno koristimo. Da, za sve nam treba. Presvukli smo materijalom, a noge, to su stare farmerke koje smo napunili vatelinom ili nekim drugim materijalom, zakačili, evo, patike, tako da su ovo kao Viktorove noge, a u stvari su njegove noge, noge noja. Zjajno. Super, i meni se baš sviđa. Dakle, smo zamenili smo noge. Zamenili ste ti noja. Ili ih imaš četvoro sada. Logik. Gde je još neko? Fali nam neko? Pa nisi valjda sam došao? Ne. Ne? Evo je. I ja vam se baš zaklala. Čekaj, čekaj. Ova mreža je grozna. Čekaj, žirafo, stani. Evo ga. Što ste stavili? Uđi, žirafo, možeš sada. Baš mu ulaz, možda. Ko je to? Je to Andrej? Evo je žirafo, odnosno Andrija. Andrija, čao. Čao. Jesi žirafa danas? Da. Gdje da pričam s tobom, gore ili dole? Svejedno je. Svejedno. Opet će da pričam. Marinče, kako si ovo napravila? Ovo isto lako se pravi kostim od bilo koja žuta majica. Zalepili smo od brown materijala ove tufne žirafine i hamer smo savili, isekli glavu žirafe i vrlo jednostavno, bukvalno za 15 minuta može se napravi kostim, a baš i efektan je lepo. Vrlo. Se tebi sviđa? Andrija, bravo. I on je porazno, svi su nekako veliki. Jest. Milice!
Evo nam Milice veštice. Ne, ti si strašilo. Jel, kako je ona velika. Prosto, yes. Mi samo dođe i gore koliko su veliki. Da, porasli. Da, da. Svi ste porasli. Da. Strašilo? Mali. Koga si uplašila do sad? Pa, nikom još. Kopica si uplašila, onda je to. Ali ptica nijedna ne sme da joj priđe. Čuva ove je. Da. Polja. Bravo. Da. Evo isto vrlo lako napravljen kostim. Jeste. Vrlo lako napravljen kostim. To je bukvalno jedan džak, malo smo uzeli sena, jednu metlu, pocepan šešir i nacrtali smo joj to na licu kao strašilo. Lako se pravi, a isto je lepo. Možeš i njemu, a možeš i to nas u kuhinju. I za kraj, molim vas, samo se malo odmaknite, jer treba jedna baka da nam uđe. Oh. Pa Nataša, pomozi baku. Ima ona svoju pomoć, vidi. Što si ti Dunjicu? Baš se uživala ulogu. Dunja, stavi naočare da bolje vidiš Natašu. Molim, ne čujem. Stavi naočare, ka. Ću pričam, zamenila se slušni aparat. Zamenila, kaže, slušni aparat. Stavi naočare, kažem. To si ti, moja mila Nataša. Dunja je postala ozbilja glumica u međuvremenu. Da. Zdravo, bako, zdravo, dobro nam došla. Hoćeš li sa nama svima da pođeš tamo u kuhinju? Ne znam kako ćeš, da li valjda ćeš moći nekako? A ti to meni? Ne čujem ništa, ženi. Kako si, bako? A, dobro sam. 73. je najteža, ali je dobra. Ja bih rekla, Dunja, ti imaš 103. Najmanje. Ovako ona zamišlja, ona koji bi 73. Da, da. Mama da, i tata, izvinite. Nije tako baš. Nije dobro, ali dobro. Tako to djeca zamišlja. Pa jeste, jeste. Marina, ovo je baš jedan specifičan kostim. Jeste. I zahteva dobru glumu, da se vam razumemo. Da, da, da. Da nije ove Dunjine glume, ne bi to tako dobro izgledalo. Vesa je napravio ovu konstrukciju, to je malo teže napraviti, ali u principu mislim da može da postoji neki jednostavniji način od kartona, na primjer, da se napravi ili od nekih cevi. Da, ovo je Vesa baš profesionalno napravio. Ovaj, da Dunja može da koristi kad jednog dana bude imala 103 godine. Da, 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 73. Ili 73. Kosu smo je farbali u sivo, stavili papilotne naočare, Dunja se obukla, čak ima neku i fleku, kaže, nema veze, baki su flekave, može fleka. One ne vide. Tako da, eto, džemper flekavi i to je to. Neću ga ogledanje svega, je fantastično. Znate što samo mogu da kažem, evo, pošto Vesa ekstra pravi kostime, ja bih mu predložio da radi dva posla, da ovde radi i da pravi kostime, na primjer, da ih prodaje. Na primjer, eto. Nisi malo biznismena. Eto, Vesa, jedan predlog. Šta su se oni razvili među vremena? Nataše, jer mi kažeš, hoćeš bombon? Hoću, bako. Evo. Evo, imaš i ovu. Hoćete vi kokice? Hoće ti. Hvala. Ne valja mi za protezu, lajde jedna. Za protezu. Neviđeni su. Sjajni. Đubre moje milo. Možemo li mi da krenemo? Nismo pomenuli Marinin kostim. Vidite i sami da je napravljena sva od kesa za đubre. Ali šta da radimo kada volimo ovo naše đubre, kada je lepo i slatko. I vrlo se lako pravi, stvarno. Jeste, jako se lako pravi. Samo smo naduvali kese. Obmotala sam se skroz u kese. Malo sam lastić stavila oko struka. Pustila, vezala kese. Mislim, napunjene su vazduhom i to je to. Neko predložio da me napuni helijumom. Pa da odletim. Ima da poletim. Neko bi jako volilo. Da, da. Interesantno. Ali mnogi koji ne vole kelovini to sad odlučili da, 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 da urade. Poletim, to.